spušta na grad sa nebeskih slonova. Ostani! Idealista, romantik, sav u strasti i nemiru, beduin i prorok. Unijem grenza. Kao rođeni Mostarac, on zna stihove mostarskih kiša, ali i mnoge druge. Pobeđivao je u recitovanju i odrastao u pozorištu. Otac glumac, skoro kao putujući, koliko puta su se selili, svoje nemirno dete je usmeravao da bude od koristi u pozorištu. Izvinite, a što vi kisnete? Izvolite po moj Andrej, ako ćete. Najlepše hvala, nije potrebno s tom. Pa ko ćete, boga mi... Grešite... Baš, grešite. I postao je veliki glumac i ostao nemiran. Jebi ga, stanica. Bez dlake na jeziku, nikoga ne štedi. Mnogi ni njega, ali talenat mu niko ne osporava. On te nagovorio, jel? Ne boba mi jebem! Slušaj, momak, ti sad ideš, razumeš? Ideš. Samo on može da uskoči za 4 dana u kralja Lira i mnogo više. Iako zaljubljen u pozorište, spreman je da ga ostavi kad se ljubav potroši do novog izazova. I tako u svemu. I da ode iz zemlje na vrhuncu slave i da joj se vrati. Da se posvađa i pomiri, da protestuje, provocira, tvituje i komentariše, da traga za novim smislom i da ga pronalazi, a da vas sa scene i filmskog platna ostavi bez daha. Sergej Trifunović. Dobroveče. Sad ja trebam nešto kažem, tako? Klima je glavom iz režije, da. Pa, uvijek je neprijatna ova situacija, moram da priznam. Ja mislim da je zajedničko, to ćete se vi svi složiti, vi mlađi sa mnom, pošto ovdje ima studenta Fakulteta dramskih umjetnosti, sa dve klase. Mog profesora Vladimira Jeftovića i profesora Srđana Karanovića, koji je također bio student Vladimira Jeftovića. Dakle, ista smo škola, ista loza, tako bih rekao. Ima jedna stvar koja je sigurno zajednička za sve glumce i to TZV običnim ljudima zvuči verovatno prilično licemerno i smešno, a ja mislim da je to duboki ukorenjeni stid. Vi kapirate o čemu pričam? Ovo da, smeh prepoznavanja. Mislim da svi mi, svi smo mi užasno stidljivi i ja u suštini sve te glumce koje sam sretao i po belom svetu, i kod nas imaju tu neverovatno neodoljivu zajedničku crtu. Od, ne znam, od Bruna Ganca, Nikolasa Cage-a do Julian Moore i Voja Brajevića i verovatno svih ovde nas prisutnih. E sad, koja je to nas sila tera da se mi ovako... Morate priznati da je prilično bolesno izabrati posao u kome ti izlaziš na metar i po izdignut od ljudi koji su pritom platili karte, seli u najvećem redu i tišini i ugasili telefone da te gledaju 2 sata kako ti njima. Mislim, tu ima nešto, ima neki poremećaj, je li tako? I meni uvek, moram priznati, imam veću tremu kad nisam zaklonjen iza nekog lika, teksta, Šekspira, Kormaka, Makartija, kogod reditelja, nego ovde moram da stojim kao Sergij Trifunović, da budem zabavan, šarmantan, pametan ili već šta god. Tako da ću ja sa velikim zadovoljstvom prepustiti štafetnu palicu vama da pokrenete ovaj razgovor, pošto ja tu iscrpljujem sve svoje resurse ovog sekunda. Hvala.
Evo pitanje. Šta smatrate svojim najvećim uspehom? Svojim najvećim uspehom smatram što sam živ. Zdrav i normalan. Pitanje je koliko je to moj uspeh. Koliko je to moj uspeh? Pogrešna tak smislenica. Koliko je to zapravo moj uspeh? Zahvalan sam toj sili koji je čovjek dao razne imena. Nazovimo je Bogom, svemirom, šta god, energijom. Ali vrlo sam zahvalan što sam ovdje, što sam, čini mi se, onako prilično neokrnjen u glavi, u duši, emotivno, mentalno. Zahvalan sam što i dalje imam priliku da radim fantastične stvari i to je veliki uspeh. Mislim, morat ću ti dam širi odgovor na ovo pitanje, izvini. Mada volim da budem sažet. Koliko god to izgledao paradoksalno. Zahvalan sam što se stalno pojavljaju neki novi, interesantni ljudi koje poznajem, koji me oduševljavaju svojim talentom i pameću i uvek dozvoljavam da se tako nešto desi. Dozvoljavam da me tako nešto pokrene, pomeri i to je zapravo najveća inspiracija. I ako se to može nazvati najvećim uspehom, to je moj najveći uspeh. A svojom najvećom ludošću? Uf, ima toliko toga da ne bi... Sramota me neke stvari da izgovorim, stvarno. Ne bih. Zadržat ću to za sebe. Šta smatrate najvećom bedom? Svojom najvećom bedom ili najvećom bedom? Najvećom bedom. Pa ima toliko toga. Recimo da je sebičluk jedna od najvećih beda. A sebičluk rađa razno razne druge stvari. Rađa slepilo, rađa nemogućnost da vidiš druge ljude, rađa nemogućnost da doživiš neke stvari koje... Uskraćen si za mnoge stvari. I mislim da je to zapravo najveća beda. Sljedeće pitanje. Šta je ovo, Paunović? Alo, Paunoviću, ovde je poručnik Pašić. Šta mi radiš, Paunoviću? Pa ja sam razmišljao, druže poručniće, da malo osvežimo naše radne prostorije. Sergej ima neki svoj glumački ključ koji neki glumački sistem koji želi uspostaviti unutar rada ispred kamere i priprema. On jeste malo zajeban, ali kako bi rekao, dobrica je. Generalno dobar je partner i znate li kakvi sve glumaca ima po teatrima i po filmskim setovima. Ja bih recimo volio lično da ga vidim u naručju sa jednom bebicom, da ima čerticu, sinčića, da ima osnovnu citadelu. Vole ga jako ljudi u Sarajevu i uvijek je ono, kako bih rekao, zna se da je Sergej stigao u Sarajevo. I nek mi vrate oni Grlić po 150 eura kad sam i na karauli izmirio. I kad se posvađali, ja sam ih vodio na večeru, izmirili se, napili se, zagrili se, a ja platio ceh. Znači, burazba, plivaš mi 150 eura, ti 150 Grlić, nemoj da vas sanjam. Te počeli narodnjaci da duvaju, ima sve da u pičku lepo materi. E se viš šta je konstrukcija? Na Ohridu, u selu Trpejce, gdje smo mi snimali taj film, koje je onako jedno selo. Ne postoji šansa da odeš, mislim, klopa je fenomenalna, sigurno ne postoji šansa da tri čoveka jedu i da plate ceh 300 eura. Tako da, Emir Hadžihafizbegović koji je platio tu večeru, ako je platio, ne sjećam se, pokušava da zaradi jedno 220 eura, ako mene pitate. Znači, nisu čiste posle. Proverit ćemo te. Imate mnogo talenata. A da li postoji neki za kojim žudite? Ima jedan talenat. Zato su to i moji gosti večeras ovde. Ja mislim da je muzika, ono što kaže Frank Zappa, muzika je najbolja. Ima onaj ceo esejčić mali, misao, ni akcija, ljubav, nima. Dakle, muzika je najbolja. Jedini talenat, mislim da je najveći talenat zapravo koji čovjek može da ima, pošto je za mene muzika najdivnija i najbolja stvar na svetu, najveći talent koji čovjek može da ima je da stvara muziku. To je talent za koji sam ja uskraćen. I ja kao onaj tamburik su Asterixu imam taj reproduktivni moment, pošto sam dobar imitator, imam sluha, ali sam užasno uskraćen za taj talent
da stvaram i proizvodim muziku, da komponujem. I mislim da je to i svako ko je... Zato volim da sam okružen muzičarima, volim da se družim s njima. Ima ih, na sreću, mnogo talentovanih muzičara u Beogradu. Mislim, čak procentualno po glavi stanovnika više nego bilo gde u ovom delu Evrope. Možda čak i u Evropi. Mislim da smo apsolutno na rasadnik talenata i sportista, odnosno muzičkih talenta i sportista. Ali i užasno sam... Gledam kao... Ne znam kakvo svetsko čudo svakog ko ume da komponuje i ko je... Jako bih volao da imam taj talent, možda u sledećem životu mi se posreći. I to je stvarno jedino za što se osjećam bitno uskraćenim, što nisam u stanju da stvaram muziku. I to mi je jako žao. Izvini, molim te. Ništa, ja lupetam bez veze. Šta je vaše najveće blago? Moje najveće blago? Pa svi divni ljudi koji imam oko sebe. Ljudi su uvek, mislim, uvek su tu ljudi, ti uvek postojiš samo u interakciji sa drugim ljudima. Znači, ono kao interakcija sa prirodom, interakcija sa tim kosmosom i kao nekom vrhunskom ekstenzijom te prirode, to su ljudi. Znači, čovjek kao najsavršeniji dar prirode. Svi ti ljudi koji su moji prijatelji, poznanici, saradnici, svako sa kim sam ikad delio scenu, to su najveće. Najveće blago su uvijek ljudi. Saradnja sa Sergejem Trifunovićem je kao tamni vilajet. Ko uzme, kaže se, ko ne uzme, kaže se. A kad je u pitanju tako talentovan čovek, uvek je bolje uzeti pa se naknadno kajati. Mada, paradoksalno, uvek taj rezultat rada sa njim dovede od toga da se na kraju ne kajete. Sergeja Trifunovića s vremena na vreme treba podsjećati na planeti Zemlje žive i drugi ljudi osim njega, ali kad on to shvati, onda im postane veran saradnik i odan prijatelj. Ja verujem da on, što se dara, obrazovanja, talenta, mašte, hrabrosti, ima potencijala da bude jedan od najvećih glumaca u istoriji našeg glumišta. Da li će do toga doći, zavisi od njegovog obračuna sa jednom osobom koja mu pravi najviše problema u životu, a ta osoba se zove Sergej Trifunović. Sažeto Kokanovski. Koje vrline su danas precenjene? Ja ne mislim da postoji precenjena vrlina. Mislim da ono sa čime se mi susrećemo danas, da se mane pretvaraju u vrline. Mislim da je to najveći problem ovog vremena. I svog licemerja i svog pada koje ovo vreme nosi, ja mislim da živimo u naj... Ne mogu da kažem da živimo u najtežem vremenu, jer sam ja lično živio u težem, 1991. i 1993. ali mislim da je on najljigavije od svih, najzamućenije, najljigavije, najlicemernije od svih vremena koje nam je ovaj divni tehnološki napredak donao. Tako da se ovde sad mane pretvaraju u vrline. Nije sramota ni slagati, ni ukrasti, ni šta god. Ništa više nije sramota. Tako da mislim da ne postoje precenjene vrline. Mislim da se treba vratiti bazičnim elementarnim vrlinama. Mislim da je ono što kaže mitropolit Antonije Blum u onoj prvoj rečenici svoje fantastične knjige, kaže, neke stvari su toliko očigledne da ih treba stalno ponavljati. Jer ih ti ne vidiš koliko su očigledne. Zato što se baca spotlight na neke druge stvari. Tako da nema predsjednik vrlina treći put. A kako biste opisali svoje trenutno stanje uma? Fantastično. Apsolutno fantastično. Vidim jedno 4000 boja. Iako ih ima 2500, kažem. To je fantastično. Prezentiš. Ima li koga bez koga vas nema? Ima li koga bez koga me nema? Pa znaš šta, osim naravno elementarnih ljudi koji su ti dali život, to su otac, majka. Mnogi neki ljudi učestvuju u tom životu na tvoje formiranje. Ja mogu da kažem da su to... Mislim, sad ću lupetati opšta mesta, ali ja zaista me ne bi bilo tako kakav jesam bez Fjodora Mihajlovića Dostojevskog, bez Johna Winstona Lennona, bez Marlona Branda, bez Federica Fellinija, bez recimo Aleksandra Berčeka, koji je bio moj glumački idol zbog koga sam upisao akademiju. Mnogo ljudi učestvuje u stvaranju tebe. Monty Python, čoveč. Mislim, kako? To ti potpuno promeni život. To je... Znaš, skrenete u neki drugi kanal, otvorite neke druge kosmose.
Tako da ima mnogo ljudi bez kojih me nema. Recimo da su ovi koji sam nabrao, na primjer, čim su mi prvi pali na pamet, znači da su ono Tom Waits, kao Bob Dylan. Da li postoji neko kome niste rekli izvini? Postoji sigurno mnogo ljudi kojima nisam rekao izvini, pošto sam ja čovjek, tačka. Dakle, kao i svaki čovjek brljiv, a kao i svaki čovjek vjerojatno u nekom momentu života ego triper. I mislim da svi mi ovdje, uključujući ove koji sad sede ispred ekrana, imaju bar po dve osobe koje nisu rekli izvini. Ja ih sigurno imam mnogo više. Pošto sam se sudarao sa mnogo ljudi u životu i pošto sam mnogo brljiv. I ako to išta ikome znači, evo ja ću svima njima da ih ne bi nikog izdvajao po imence sad reći jedno veliko... Koja kamera snima? Izvini. Na skriveno ovo svodi mesto između planina i mora, gde gorski vepar peva pesmu. Vodim vas na skriveno mesto koje, pa vidjet ćete, nije toliko skriveno. Ovo je dakle, to jest trebalo bi da bude moje tajno mesto. Dan na izgled nije baš idealan za posetu reci, međutim ja mislim da ne postoji loš dan na reci. Pošto sad malo ako raširiš kadar, vidjet ćeš ovu prelepotinju ovog Dunava ovde. Velikog ratnog ostrva sa desne strane, malo Konjskog ostrva, nisam ni znao da se tako zove do pre nekih par meseci. Kad sam kupio čamac i na čamcu GPS gde piše da je to malo Konjsko ostrvo. I u suštini, osim dobre klope, odlične ekipe koja ovde radi ovog fantastičnog zen pogleda. Šta ti više treba u životu? Ništa. Ja ovde često dođem kad vozim bajs tu po Keju. Tu često vežem čamac, koji je tamo 200 metara dole u marini. I idealno mesto za meditiranje, koliranje, čitanje knjiga, poslovne sastanke, intervjue, sve moguće stvari koje mogu da obavljam ovde na drugoj priči. Prosto, za mene je ovo najdraža terasa. Najlepša terasa u gradu. Molim jedan švenk po terasi. Ja ću ću. Sad više nije tajno, sad znate gde je pa dođite. Ej, ja bih sad sa velikim zadovoljstvom želeo da predstavim svoje muzičke goste, a to je jedan fantastični bend, jedan od najboljih bendova na našoj sceni, koji se zove IRFM. Ima tu i regija, i funka, i afra, i uživajte. Hvala što ste ovdje, momci. Ćao. Držite. Ja sam Gorčin Stojanović. Pre 25 godina upoznao sam glumca Sergeja Trifunovića, tada studenta ovde, na ovom istom mestu. I sad sam se vratio da mu uručim rođendanski poklon koji mu dugujem, pa ne baš 25 godina, ali jedno 3 meseca. Dobro mi došao, prijatel. Gde si, Sergio? Norma Dezman. Norma Dezman. Norma Dezman. Slušaj, trokaj. Dakle, evo, mala istorija ovoga. Dakle, ovo je
Gary Clark, JR. Dobro, ko je pravi, reci nešto čovjeka, pošto Gary Clark, mene... JR je najbolji živi trenutno blues gitarista, ako se mene pita. Dobro. A znam da će ga ti voleti. A ovo ti dugujem, nema tri mjeseca. Ovo je inače moj rođendanski poklon. Moj rođendan je bio 2. septembra, tada je bila i žurka, izvoli sedi. I onda je Gorčin krenuo na moj rođendan i krenuo da mi donese, međutim nije ponovo. I rekao je, daću ti sutra. I evo sada nekoliko godina kasnije. Još jednu ali je bila još jedna stativa, onda sam došao na... Na yes. Ono kad si DJ-sao pa sam ti doneo pogrešan disk. Doneo pogrešan disk. Tako da. Elvis Costello and the Attractions. Ovo je sad to. Thank you so much. Jesse. Tu sam, Jesse James. Ti sećaš kad su se upoznali i gde? Ne. Evo ovdje smo se mi upoznali. Čekali smo da polažemo kod Tijene psihologiju. Nemoj da zezaš. 91. godine. Svarno? S tim što sam ja mjesec dana kasnije postao asistent, a ti si bio student. Ovo mi gore na ovdje. Tu. Tu. Viš, ne sjećam se toga. E, da. A znaš kako smo se upoznali? Ne, nemam pojma. Tako što si ti citirao repliku Gagija Jovanovića iz moje diplomske predstave Žabar. Koju mi sad nećemo zbog psovki da citiramo. Ja sam rekao, pa to se ja režirao. Odo malo rekao, do krune da se... To je to. Da, tačno. Ja to nisam izvao. Gorčin je pozorišni reditelj. Mi nikad nismo radili u pozorištu, ali sam ja apsolutno snimao sve što je on snimao. Dakle, u Bisu s predomišljem, Stršljina i seriju na kraju Lisice. Čak se i tu pojavio kao Nebojša Đuričko. Da. I naravno ono kao Ljubav. I ono kao Ljubav. I spot smo radili za K2. I spot za, da, tako je. Milo moje, tako je, tako je. Ali, ovaj, kako si ja dobio ulogu u Bistu? To ti nikad nisam pitao. Za Stršljina znam. Za ulogu u Bistu si dobio. to je bilo... Okay, to je, ja. Ti si tad snimio Tuđu Ameriku, ali to još niko nije video. Niko nije video, da. Dakle, znali smo da si snimio taj jedan neračunan studentski film. Uloga je ova tvoja došla tako što sam ja bio siguran da je to to, ali je bilo oni koji su smatrali da si ti premlad. Ja sam imao 23 godine, realno. I da si ti premlad, ali da je generalno svako premlad za tu ulogu koja je kombinacija... pokojni profesor Selenić je zapravo napravio kombinaciju dveju osoba, odnosno dvojice ljudi, od kojeg jednog dobro poznao, to je čuveni Ratko Dražević, a drugo je Slobodan Penezić Krcun. Dakle, dvojica legendi UDBA, aj tako da skratim priču, od kojih se Dražić bavio kinematografijom. Moj argument je bio da je Krcun imao taman toliko godina kad je što je došao, jer je to tako bilo. Reč o čovjeku koji je ubio 1000 ljudi i spavao sa 1000 žena. Ja pitam moju dragu prijateljicu, jednu meni najdraža osoba, nažalost sada pokojnu, novinarku Tanju Petrović. Ona mi kaže, aj mi reci, znam da snimaš to, znam, niko ne znaš podelu, osim, jel? Aj mi kaže, i znam da će ona biti skretna, ja kažem to, to, to i to. Ona kaže, super. Kažem, samo, a ko će, a ne kažem tebe, a ko će Krsmana? Ja kažem, Sergej. Kaže ona, aha, a moram ti postaviti jedno pitanje. I postavim pitanje, neću sad tako na vulgaran način, kažem, da li je on neko s kim bi ti nešto. Pa vi sad dopunite rečenicu. A ona po crveni kaže, pa bi. E onda, ako bi ona, onda da. Tako su. Sad, ovo, recimo, priča koju ti ne znaš. Ja nikad nisam pročitao knjigu do kraja. Baci mi je negde kod momenta kad Selenić krene da opisuje to Krsmana Jakšića, kaže, plećat, snažan, šak je kao lopate sa velikim brkovima. Ja tu zatvorim knjigu i bacim je, pošto mislim, o čemu pričam. Ja sad krećem na razgovor sa, sećam se s producentom i tobom i pitam Ljubišu Samardžića koji je bio producent, kažem, pošto vidim da on negde taj čovjek zavrće. Sad on možda zavrće, možda bude odakle hoćeš. Ja sam recimo odrastao u Kruševcu pa mi je to blisko, a možda bude iz Kragujevca, možda bude iz Smederevske Palanke. Model je bio iz Kruševca. Odakle hoćeš? Ne. Ja ga pitam, sad mi kažete neko, odakle ovaj čovjek? On kaže, to je rađeno po Ratku Draževiću. Koji je iz Raške? Koji je iz Raške, ali što ja pre toga imam u glavi? Ali Krcun je beš Kruševljanin. Krcun je Užičarin. A, Užičarin, da, tako je. Uglavnom, ja čitam knjigu i sad nemam nikakav model, znači sa 23 godine nemam nikakav model nekog partizana, prvi put u životu igram partizana, vojnog lica, ali imam jednog lika koji dolazi u Užičko pozorište, koji je vojno lice. On je, recimo, neki poručnik, potporučnik, završio, znači, vojnu akademiju, došao je da radi u Užičkoj kasarni i dolazi non-stop u pozorište. Neko rošavo lice, onako košćato, markantan lik. I nekako ga imam u glavi. I znam da je iz Raške. Prođe 15 godina. Divno letnje popodne, pre 3 godine, na Facebooku. Otvorim Facebook, ja nešto radim. I izlazi neki, u onom inboxu, baf, vidim neko dugačko pismo. Neko piše. Ako sednem, vidim mala sličica i vidim
to lice, u toj maloj sličici prepoznam ga, tog tipa. Tog tipa, da. Iz koga, znači, ne znam mu ni ime. I on kaže, zdravo, ne znam da li ćeš me se setiti, ja sam bio u Užičkom pozorištu, stalno dolazio, ti si bio klinac, igra, daga, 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 daga. Pogledam njegovo prezime, Srđan Dražević. A... On je bratanac Ratka Draževića. A, vidiš ti to. Znači, evo sad se naježio. Mm. Što ću vam kažem, kvantna fizika, znači, to sve negde kruži. Kako? Zašto je taj čovjek meni ono? Niste ti to nikad pitao? Ne, genijal. Nisam. I on kaže, ti si igrao, ja sam Srđan Dražić, ja bio sam, ispriča svoju biografiju, gde šta. Kaže, inače, i ti si igrao mog strica u filmu Bistvo s Predmišljem. Ne znam i da sam mu išto odgovorio, mislim, potpuno glupo kažem, zemljače, ti ne bi verovao koliko sam mislio na tebe dok sam igrao tog strica. Suludo, ali je tako. Takav model nisam imao za Miljajima Isu, da. Pa nisi, ali nije ni potrebno. Zato nije bilo ni potrebno. Što... E, sad ispričaj priču kako sam dobio ovaj stršnjak, pošto nije bilo potrebno. Ma nisam, ne sjećam se ja nekakve priče. Ma sjećam se ja, čeče, sedim ovako u ateljevu. Ajde, ispričaj ti, ja sjećam da... Završili smo ubistvo i on sedi s nekom ribom nešto priče i kaže, ja tu nešto prolazi, nešto prolazi. Ej, molim te, dođi vamo. Ja kažem, da, ovaj, kaže mi, ovaj, šta mi šeo bi, ti mogu da igraš Albanca? Ja kažem, ovaj, dobro, dobro, dobro. Jes, tako je, tako, tako je. Bilo. Tako je, tako je. Ne, ali dobro, to je neko se nametnulo. To sam dobio na fizionomiju. To, da, da. Ali ima jedna stvar. Ja sam tamo govorio, ali prvo, film ne može da bude nikakva istina. Drugo, ovo, to je čista bajka. To se ne dešava. Da, da, jasno. To se ne dešava i da to nije bajka, to ne bi ni snimao. Taj film, taj film je, kad bi vi sad vidjeli originalni scenario, i ono što je to, to je potpuno, mi smo pisali praktično svaku scenu ponovo, taj film je snimljen na engleskom jeziku, nije na engleskom jeziku napisan. A postoje neke namerne stvari koje smo namerno, i u bistvu prvenič ima, postoje ono što ovi zovu buff ili kako zovu greške. Aha. Ja imam jednu teoriju da uvek treba napraviti namernu grešku. Na primjer, u bistvu predmišlja ima gde je to bilo, ne znam, na tom i tom brdu, tako Teočak, znači to su tri toponima između kojih ima 300 km. I ne mogu biti zajedno. Ja u svakom delu koje sam radio sam imam potrebu. Da napriš namernu materijalnu grešku. Napravim namernu grešku ili da ubacim, recimo, u Hamleta, da ubacim rečenicu koja nije iz Hamleta. To su onako zamke... Tu i Koka Mladenović radi, on čak i dopisuje. Dobro, ja ne bi se usudio da opišem, ali uzmeš neku poeziju, gurneš je negde, napriš. Zato što je to nešto što... Film nije istina. Ja ne verujem u to. Film istina, sve verite. Meni teško pada kad sam vidio momka iz ruke da me snima. A film nije istina, film je laž i... I treba bude magija. Ponavljena 24 puta u svijetu. Eto, to je divno da završim s tim da je film magija. Me isto sviđa kao... Apsolutno. To je. Dakle. Hvala. Ovo je moj specijalni gost, koga bih ja volio da predstavim vama. To je jedan gospodin iz Kragujevca koji se zove Krste Petrović. Ima 11 godina punih. Mi smo se upoznali kad je imao 8, si tako, ili 9. 8 ili 9. Tako je. I mi smo se upoznali u stvari na Facebooku. Ja sam promislio, javlja mi se neko dete. I nešto sad on priča. Ja mislim, rekao, ok, ovo je neki bistar klinac. A onda provalim rečenice koje piše klinac. Mislim da se neko stariji krije za toga. Prvo sam mislio da je neka laž, neka fake osoba. Onda je on došao na naš koncert Užičke republike, benda. I ja sam provalio da je to stvarno jedno ekstraordinarno biće u svakom smislu. Tako da su svi moji prijatelji u stvari postali posle njegovi prijatelji. Krle, reci ti nama nešto o sebi, ovim divnim ljudima. Predstavi se, ko si, šta si, šta radiš, čime se baviš? Ja sam Petrović Krsta, imam 11 godina, dolazim iz Kragujevca. Šta radiš? Igraš tenis? Treniram tenis. U kojim kategorijama? Bio sam sa svojih 9 godina prvi do 10 u zapadnoj Srbiji i Šumadiji, pošto se to deli na regione. Dobro. A sada trenutno sam sa 11, 8 do 12 godina. Dobro. Znači ima još vremena do 12. Ima. Koliko si, nešto si osvajao neke turnire u poslednje vreme, nešto si mi rekao, imamo sad da ispratiti? Sad zadnji turnir je bio Masters, to je s 8 najboljih zapadne Srbije i Šumadije, na kome sam osvojio prvo mesto. Bravo. A sad ti kaži mi nešto, pošto je nas spojio recimo muzički ukus. Ja bih bilo čudno što to u muzičkom ukusu. Šta ti slušaš od muzike? Šta ste mi ja slušam sve, sem folka. Dobro. Može inače čak i neki pop da prođe. Može da prođe, dobro. Ali izvođače koji stalno mogu da slušam su Beatlesi, Red Hot i Ray Charles. I Ray Charles, bravo. I što nisam znao za Charles?
Viš, a nisam ga instruirao ništa, nismo pričali o tome ništa. A ova tvoja generacija, šta oni slušaju, šta oni voli? Nažalost, 99% moje generacije sluša Cecu, Dacu, Kucu, Macu. Šalim se. I gledaju reality. Kako je tvoje mišljenje prema reality? Bljak. Bljak. Ja da se nešto pitam, ja bi to ukinuo. Znam, ja, daj Bože, pitaćeš se kad porasteš, a odu ovi što se sad piti. Evo, ja sam te pitao sve, hoćeš ti mene što pitaš? Hoću. Piti. Teo bi ovde javno, ispred svih ljudi, da mi kažeš kad ćemo da igramo PES. Kad ćemo da igramo PES? Pa evo, ako te mama Biljana dovede, sad ovo nešto ćemo da se dogovorimo, već klima glavom biće, nema ništa toga, dobro? Pa ono, kad ti bude sad neki raspust, to ćeš recimo zabodeš dva dana, e onda možemo da odvojimo za... To će da uzmemo ovu 16-icu, ovoj novi. A jesi ti dobar u tome? Dobar si. Misliš da možda mi izađeš na crtu? Mogu. Ali na tastaturi, na džojstiku, slabo. A ne, mili, pa kako tastatura, samo džojstik. Ne, morat ću te naučiti brati džojstik. Nema šta. Krlence, šta te očekuje u narodnom periodu što se tiče... Koliko ti voliš tenis? Šta je tebi tenis u životu? Pa ja sad ne mogu da kažem da mi je tenis život, kao što bi svi rekli. Dobro. I meni je tenis da što bolje odigram svaki poen i da pobedim svakog preko puta mene. Dobro. A šta bi onda bio tvoj život? Šta bi ti mogao da kažeš najprimarnije? Pa ja ne mogu s 11 godina da kažem šta je meni život. Dobro, šta je tebi sadašnji život? Šta su tebi sad trenutno najprimarnije stvari? I to je život. Škola na prvom mestu, muzika. Dobro. I tenis. To je lepo. Dame i gospodo, bio je to Krsta Petrović. Moj drugi put. Molim vam veliki aplauz za Airi FM, dame i gospodo. Hvala vam što ste bili moji gosti. Hvala vama koji ste gledali ovo. Sad bi ja trebao da vam neku završnu reč šta trenutno radim. Najviše volim da kažem da okopavam vinograd. Nije istina. Vratio sam se pozorište posle mnogo godina. Igram dve divne predstave koje se zovu Voz i Julije Cezar. Dođite, gledajte, uživam u tome i to je to. Au revoir. Hvala vam što ste bili. Nismo smorili, a? Nismo.